U popodnevnom programu KCN Istok televizije govorimo o boksu. Minulog vikenda, pored ostalih takmičenja, u dvorani Smederevo održana su dva meča od bojkaškog prvenstva. Održan je prvobitno planiran za tehničku školu, a za dvoranu Smederevo ipak održan u sali tehničke škole jedan happening kad je boks u pitanju, gotovo 7 sati boksa u tehničkoj školi, baš kao u najboljim danima, svojevremeno glomazan program, ali zadovoljstvo za ljubitelje boksa, mogu se to gledati preko YouTube-a i naravno da to pratite. Organizator 11. kola bokserske lige Srbije, koja se sada ovako održava, bio je bokserski klub Smederevac. Ljubiša Simić i Karlo Ribak su ljudi koji vode ovu priču. Ljubiša ima obaveze, tako nije mogao da bude tu. Legendarni bokser, tu je također legendarni bokser i trener Karlo Ribak. Dobar dan, Karlo. Dobar dan. Vaša ćerka Klara Ribak je sada legendarna i postaje, jer je najbolja mlada sportistkinja Smedereva za prošlu godinu. Klara, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Mi se posle ove titule nismo videli u studiju, ali tako? Ne. Snimali smo onu dodelu nagrada i onu fantastičnu priču, ali ti sad čestitamo, evo, na tituli najbolje mlade sportistkinje grada, koja je došla neočekivano, ali ja mislim potpuno zasluženo. Hvala puno. Šta ti misliš? Si oduševljena? Pa jesam, naravno. To je nešto o čemu si maštala. Do pre godine i pol dana smo mogli da pričamo o tebi kao potencijalno mladoj, najboljoj mladoj sportistkinji grada u atletici, je li tako? Pa da, treniram boks već 2,5 godine. Da kažem zvanično i da sam u tome. Pre toga sam, da kažem, imala pauzu u atletici, ali dobro. Kažem, dolazali se ovde kao osvajač medalje u atletici, onda si počela da se baviš boksom i onda si našla pravo mesto i ti i tvoj otac, to je boks, si klub Smederevac, ali tako? Da, mi smo domaćini bili ovog puta. Mnogo borbi, ja sam gledao na ovom spisku i plasmane i nažalost nisam našao ostale borbe, ali uz Klaru boksovali su i Vuk Kojić, još nekoliko takmičara. Uvodnih borbi, da. A veliki zadatak, tako? Kako da ne, pazite, program je počeo u 14 časova, traje tamo do koliko? Do 21, tako skoro. Da, baš je. Ali je već od 12 sati počeo je taj obavezni deo uvodnih borbi, ali sad po novim propozicijama, da bi imao prvi meč, mora da ima svaki takmičar 5 uvodnih borbi registrovanih i onda je to uslov da krene, pa onda ima ono od 0 do 3, pa od 3 do 5, pa onda od 5 do 10, 10 do 15 mečeva, a onda je već završena priča, ulaze u neku konkurenciju koja je slobodna i tako dalje. To su te mere zaštite da ne bi došlo do nekih neprijatnosti iskusnih i do bome, iskusnih i ovi manji iskusni takmičara i to je dobro što je tako urađeno. Do poslednje trenutke se nije znao da će biti, došlo je do permutacije termina, dvorana Smederevo, ali dobro. Hvala tehničkoj školi još jedan put, oni su nam pritekli u zadnji moment u pomoć, znači još jednom puno zahvalnost tehničkoj školi, upravi tehničke škole koja je imala razumevanje za nas i koja nam je omogućila da u zadnjem momentu se organizujemo kod njih i da održimo ovu jednu zaista veliku manifestaciju. Malo su se klubovi uželeli mečeva, zato je ovako bilo i dosta... Koliko je bilo takmičara ukupno? 41 je bio uparen takmičar, od toga je 36, plus 36 borbi bilo, plus ove uvodne borbe koje su, znači, stvarno jedan ogroman broj. Dve pauze su čak pravljene u ovom takmičarskom delu. Što se tiče sudija, jednostavno ne može da izdrže sve te napore, tako da, ali sve je ispalo u jednoj sportskoj atmosferi, mislim da je to. Vidim da je bio Mirko Puzović. Da, svakako, on je naš verni, da ne kažem. Prijatelj, da. Pa da, Ljubiša Simić, oni su nerazvojni, ali uvek ispoštovao sve ono što se kod nas dešavalo. Je li bilo Krgujevčana u zvanju? Da, pa bilo je, da vam kažem, došli su i Palančani, došli su u Novopazarci, pa ipak je to malo daleko. Znači, uglavnom iz svih delova Srbije, svih klubovi. 11. kolo je održano, uz Klaru Ribak nastupio je Vuk Kojić zvanično, tako? Da. Vuk je bio efektivan, završio je on dečko koji sluša, on je vrlo perspektivan takmičar, ima 48 kilograma, inače je
kadet, je li tako, kadet. Ovo mu je treća bila borba, ali mislim da je vrlo perspektivno da će to da onda pokaže tek svoje kvalitete. Mali je odličan. Vidio sam da na onom zvaničnom sajtu Boksačkog saveza Srbije i tabeli Boksačke lige da vi zauzimate 7. mesto u ženskoj konkurenciji, to je odlično. Sad posle ovog, pa i to je rezultat Klare Ribek, tako? Pa da, ja sama se takmičim. Sama si, ali si perenic. E sad ponovo jedan meč nikako da u nekim borbama bude neka druga protivnica. Uvek Kristina Marković je despot, ali tako? Dobro, to se sad pogodilo, da kažem, poslednje 3 puta. Sva 3 puta sam pobedila jednog sam odlukom sudija. I sad je bilo 5-0, tako? Da, 5-0 je svaki put bilo i nadam se da će sledeći put biti neka druga takmičarka zbog neke druge promene, da kažem. Jer je mnogo monotono. Pa da, taj rivalitet koji je nekad bio potpuno pozitivan, sad se iz vituperio nešto sasvim drugo, ali to nije ni vreme ni mesto, jer ti si najbolja mlada sportskinja grada, prema tome oni koji procenjuju znali su to da procene. Karlo, ono što mene raduje, Klara, jeste da ti nestaješ. Ti sad imaš jedan trening meč za vikendu, tako? Da, imaću, da kažem, to je neki, da kažem, uvodni uvod za dalje takmičenja koje imam 28. do 2. aprila, Beogradski pobednik, velika konkurencija, jedna od najjačih mečeva, ne samo u Srbiji, nego i preko. I prvi nastup u seniorskoj konkurenciji. Da. Ovo je međunarodni meč. Sad dolaze ozbiljnije stvari. Jel imaš malo tremu zbog seniorske konkurencije? Ne. Verujem u sebe. Da. E, sad kategorija, sad si boksovao do 60 kg, išla si u težu kategoriju. Da, išla sam u težu kategoriju, pošto sam imala do 57 kg, skidala sam kilažu, ali protivnica je bila teža od mene, ali to me nije sprečilo da pobedim. I da, i težu protivnicu. Da, težu protivnicu. Svaka čast, evo... Ona je izašla sa nepunih 57, a ovo je boksovao sa protivnicom koja je imala 60, ali eto, zbog programa, do duše nisu nam i obavesili da mora tako, onda bi ona imala malo lufta da malo i pojede nešto, da vrati snagu. I to je bilo malo ovako, taj naboj koji smo imali, ona je već duže vremena, kao što znate, ovi virusi se stalno ponavljaju, ona 2 meseca se vrti oko toga, evo i moji blizanci, evo ponovo su bolesni, to je već 1,5 meseca, taj recidiv stalno se ponavlja. Jer ovaj virus ima neku tendenciju, ajde pričamo o tome. Da, vraća se naravno. Da, bome, povraća, stalno vraćanja i tako. Vi ste razmišljali čak i u jednom trenutku da odustanete, da ne bolje? Da. Bio je jedna nedumica, jako roditelji, kroz ono što je sve ona prolazila u tom uklapanju i skidanju kilaže, stvarno je bilo nedumice da li da je pustim. Međutim, eto, ona je smogla snage da sve to odradi. Juče, baš kad smo razgovarali sa Urošem, inače delegati zbog Saveza Beograda, oko neke druge stvari, kaže vašoj, kaže ćerki, svaka čast, kaže, ovo je bilo perfektno, baš je pohvalio nas ovako. Inače, to je bilo jedno od najboljih borbi od svih ovi koje su, nešto smo mi tu, nego to na YouTube-u. Evo, imamo sad i male isičke iz te borbe, imat ćemo i kompletne u popodnevnom programu, od 7 sata treba to skinuti i izmontirati. To je najveći problem. Ali, Klara, čestitke na fantastičnom uspehu i kako znam da je bilo dileme, da li uopšte, da li će se odustati. Dobro, to je Ljubiša Simić, on je šef stručnog štaba koji vodi ovaj klub i koji je najveći teret podneo sad u ovoj organizaciji. Mada sam, što kaže, ja sam tu, ako treba bilo šta da se pomogne, ali Binja je podnao ceo teret i da vam kažem, on je bio taj koji je prevagnuo da kaže neka ipak se takmiči, da se održi o takmičenje, jer znao sam šta je pre toga bilo i dobro je ispalo. Dobro je ispalo. On je toliko bio samouveren da je Klara u redu, a ja nisam. Da je on ispao apsolutno tu okej. Pa dok, vi kao roditelj... Pa zar malo i on ima iskustva, ali dobro, ja kao roditelj sam znao tu pozadinu svih njenih dešavanja oko tih priprema, bolesti i tako dalje. Bilo je malo tenzija. Da vam kažem, nemoj da zaboravimo našeg Sike Rajičkovića, koji isto je deo ovog tima sa mnom i sa Binjom Simićem, Ljubišom Simićem. Mi radimo, dobra smo ekipa, složni smo, i mislim da je to najvažnije u klubu, ta organizacija, homogenost,
imamo dosta mladi takmičar koji sad imali uvodne borbe, gde bukvalno, evo, tek sada krećemo, to je put sad onaj gde se mi probijamo i gde oni treba polako da stiču iskustva, a odmah to daje afirmaciju, da se afirmišu i kao kluba i da daje posticaj ovim drugim mladima da se uključe, da počnu da treniraju. Sjajno, sljedeći put se da dovedemo i njih, da vidimo i te mlade nade, naravno Ljubišu Simića, koji je sad opravdano odsutan, ali ćemo da ga vidimo već posle beogradskog pobednika. Ja sam siguran da će biti dobre vesti iz hale Pinki u Zemunu. Beogradski pobednik se održava jubilarni 60. put, to je, ne znam da li si znala to, Klara, i to je jedno od najčuvenijih takmičenja stare Jugoslavije, Zlatna rukavica i Beogradski pobednik. To su dva takmičenja. Sreten Mirković je osvajao beogradskog pobednika jedne godine od boksera iz Smedereva. Pobeđivali su mnogi, ali je titulu, onaj kip beogradskog pobednika, dobio samo Sreten Mirković. I Simić i ostali su boksovali u finalu, u finalnim borbama osvajali prva mesta, ali niko nije došao do toga. Inače, nezvanično prvenstvo Evrope je bio beogradski pobednik i Zlatna rukavica, to Kajlo zna, tako? Da, svako. To, nevjerovatno, koliko je to bilo takmičara i iz inostranstva. Evo je ovoga puta i Klara prvi seniorski meč. Da, imala sam, ovo mi je, da kažem, bio prvi seniorski meč. Ja sam, da kažem, imala samopouzdanje u sebi, verovala sam u sebi ako sam bila bolesna, ali znam svoj kapacitet i koliko mogu. Tata nije bio baš toliko siguran, ali Binje verovao u mene i znao je da ću pobediti. Super, ništa. A onda sledeće godine ćeš biti u konkurenciji za najbolju sport iz Kenjog grada. Seniorko, ne juniorko. Dobrodošla u seniore i mnogo uspeha ti želimo u tim borbama koje slede, pre svega na beogradskom pobedniku. Hvala puno, da će Bog. Hvala. Vama, Ljubiši Simiću i Milano Rečkoviću, mnogo uspeha u radu. A ekipa koja je oprobana i koja ne može da napravi loše rezultate, tako? Da, sve. Ono što je najosnovnije kod mladih, da činimo njih dobre ljude, dobre sportiste. To je osnova svega. Pored tog kvaliteta, bitan je veoma i taj kvantitet gde mi se trudimo da što veći broj mladih se uključuje u taj sport, da žive u jednom pravom sportskom duhu i da pravdaju svoj sport kojim se bave. Ništa bolje ne možemo da čujemo od stručnjaka i svaka vam čast na ovom radu. Dakle, BK Smederevac preuzima praksu i ajde da kažemo ono breme BK Smederevo sa ovakvim rezultatima. Tu su i majstori ringa. Mnogo uspeha u Zemunu i tati i ćer. Hvala vam. Karlo i Klara Ribak, Boksi klub Smederevac, uspešan nastup na 11. kolu Bokserske lige Srbije i pripreme za beogradskog pobednika koji se od 28. marta do 2. aprila održava u hali Pinki u Zemunu.